Afterparty petkovega festivalskega večera se je v petek odvil v portoroškem skladišču soli. Publiko sta najprej ogrela duo Inkurabili. Nastop pa nam je popestrila zanimiva projekcija, ki je nastajala pred našimi očmi. Nato pa je oder zavzel Damir Audić. Igrate glasbo samo s spremljevalno kitaro in vokal. Je to zaradi tega, da se razume besedilo med koncerti? Ma ne, tako je ispalo kad sam krenuo svirat, nije ništa konceptualno, niti neki statement, tako mi se sviđa, imam puno slobode i tako je meni dobro. AIDS će biti kućna bolest, širit će se ko karijes, svaka zemlja bit će Deutschland, svaka himna Iberales. Na tem festivalu je tudi prikazan film, dokumentarni film o vas, pa me zanima, ste si ga uspeli pogledati? Ja sam gledao jednu verziju koja još nije bila ta finalna i mogu reći za to da mi je u redu i super je što se bavio u stvari onim čime se ja bavim, muzikom i to nije nešto bilo insistiranja na tom privatnom, jer nije ni važno. Audić je sicer pred kratkim na svoji spletni strani izdal nov album z naslovom Human Reich.